i naravno taj... Vaše ideje su sumanute. To vam ne kažem, ja citiram gospodina Tomislava Stevanovića, inače vašeg kolegu, mada živi na drugom kraju Srbije, pedijatra, tako, pred penzijom. Tako je, čovjek koga ja u životu nisam vidjela sam na tom jednom suđenju. Dakle, nikada ne poznajem, niti sam razmenila reč sa njim, niti poruku. Da vidimo, taj način gde se obraćate drugoj osobi javno ili u službenim dopisima u kojima ga je pokušavate potpuno diskvalifikovati. Vi nazivate, pretpostavljam da to ima veze sa vašom profesijom, ubistvom karaktera. Tako je. Šta znači ubistvo karaktera? To je kada nemate argumente da kritikujete nečije ponašanje ili delanje. Dakle, Tomislav Stevanović nikada nije rekao da sam ja nešto uradila što ima veze sa realnošću, niti je podneo dokaze. On ide na to da sam ja loša, zla, glupa, nestručna i da imam neke zadnje namere, a u jednoj emisiji je čak dovodio mene u kontekst sa nekom alternativnom medicinom, što nema veze s mozgom, obzirom se ja time nikad nisam bavila, niti ću se baviti, prosto nije moja sfera interesovanja. Dakle, ukoliko nekog ne možete da pobedite argumentima, obzirom da smo brojne rasprave otvarali i da se nikad nije Tomislav Stevanović pojavljivao, onda je on odlučio da, obzirom da ima državnu podršku i da ima medijsku podršku, mene predstavi kao lošu osobu. I to vam je ubistvo karaktera. To je ono što smo učili nekad u gimnaziji iz logike kao ad hominem. Upravo to, napad ad hominem ili vam ubistvo karaktera, gde vi javnosti toliko ogadite neku osobu, optužujući je i klevećući, da javnost više uopšte ne sluša šta vi priča. On je za vas rekao da ste vi nestručni i nehumani, da se bavite lažima i teorijama zavere, da ste šarlatan koji širi paniku. Pa što da vam kažem, sam da se zgrozim nad svim tim. Mislim da bi naši gledalci trebali da znaju na ovom mestu da zbog ovih uvreda na vaš račun vi njemu treba da platite 70.000 dinara. 75.000 dinara. Ovo zvuči cinično što sam rekao, ali u osnovi istinito, je li tako? On je vas javno izvređao. I to nekoliko puta, i to na mas medijima, dakle, jedno vreme... A onda je sudija u Zrenjaninu za 2 minuta doneo presudu u kojem ste vi krivi. Tako je, tako je. Moja reakcija jedina na tog čoveka je bila reakcija u emisiji jedne televizije, isto YouTube, gde je mene na pitanje novinara, dobro, ko je to podneo prijavu protiv vas, dakle, ja sam navela tu grupu ljudi, rekla sam da tako nešto može da radi samo neko ko je glup, lud ili pokvaren, dakle, nisam rekla da je on glup, lud ili pokvaren, a za njega sam rekla da njegovo ponašanje ima neke elemente i zbog toga on mene tužio, dakle, uprko svim ovim uvredama i na tom ročištu u Zrenjaninu vrlo brzo, ekspresno, u roku od nekih sat vremena sam kažnjena. Dakle, ja sam osuđena za krivično delo, pazite vi to. I to je bila njegova... Istina prvostepeno. Tako je, tako. Ja sam se žalila i sad očekujemo odluku Višeg suda, ali on je čovjek to otvoreno govorio u svojim Facebook statusima da je njegova misija zapravo da ja budem krivično optužena i osuđena i da izgubim licencu. To je njegova misija ili zadatak već koji mu je neko dao. Tako da mu je ovaj prvi deo delimično uspeo. Ja sam za tu uvredu, nazovi uvredu njega, optužena i prvostepeno osuđena. A sada krećemo u ovu drugu bitku za koju sam verovala da neću da učestvujem u njoj, zato što je to sve toliko gadno i muci se kao da ulazim u kanalizaciju kada se sa takvim nekim osobama tužim po sudu. Međutim, sad sam prinuđena zaista, pa smo podneli nekoliko prijava protiv njega i svaka ta reč njegova će biti procesuirana, pa će moći da dokaže da li sam ja sumanuta, nemoralna i nehumana. Kada vi na jednom drugom mestu kažete da imate osjećanje da vas politički progone i da bi iza toga mogao stajati ministar zdravlja, gospodin Zlatibor Lončar, jel vi na neki način dajete za pravo Tomislavu Stevanoviću i drugima kada kažu za vas i za vaše kolege koji su sa vama saglasni da ste paranoici? Kada tvrdite da proganjanje protiv vas kreće sa državnog vrha, recimo. Naravno da krećete. Isti Tomislav Stevanović je u svom mailu koji mi imamo rekao da je primljen u Ministarstvu zdravlja i da cela ova hajka zapravo se vrši u dogovoru sa Ministarstvom zdravlja. On je čak naveo u tom mailu da je on vršio pritisak na ministra Lončara da procesuira tih 43 ljudi. Dakle, oni to svakako rade u dogovoru, to nema nikakve sumnje. A što se tiče ministra Lončara, dakle, imala sam prilike da vidim njegove poruke nekom trećem licu gde je rekao da ja i kolega prestanemo to da radimo jer će nam oduzeti licenci i posao. Tako da nema nikakve sumnje. Znači, ipak niste sami, postoji pritisak i na vas i na još. Jeste, ali sam ja nekako javno najeksponiranija, pa onda svi su čuli za taj progon mene, inače isto i kolega koji je to u udruženju, dakle, troje lekara je osnovalo udruženje Pravo na izbor.
dakle ne šarlatana, nego lekara sa licencom koji rade u sistemu. Malo pre sam vas pitao, ima li vas još, rekli ste da ste usamljeni, znači ima vas više. Ima sigurno, ali javno kažem vam, eto ja sam negde najeksponiranije. Ovo Stevanovićevu prijavu, oni su to otprilike nazvali sopstvenom borbom protiv šarlatanstva, potpisalo je ukupno, čini mi se, 12 lekara, jedan od njih ispostavilo se nije uopšte lekar, nego je bivši konobar, je li tako? Pa i nije 12, da vam kažem, u prijavi lekarskoj komori postoji 5 lekara, od toga je 3 lekara, su lekari iz te grupe, Facebook grupe za ismevanje ljudi koji se bore protiv obavezne vakcinacije, a idejni tvorac, mogu da kažem, te grupe, imate taj snimak, to je Skupštinski odbor za zdravlje, je doktor Blažić iz SNS-a koji je rekao da se sa nama treba boriti na način da treba oformiti ekipu i grupu na internetu mladih ljudi koji će se baviti isključivo ismevanjem, nipodaštavanjem naših stavova. Dakle, to je rečeno na sednici Odbora za zdravlje Skupštine Republike Srbije. Ta 3 lekara na prijavi su lekari iz te grupe koja se zaista bavi najsramnijim ismevanjem kako roditelja oštećene dece. Ono što se kasnije desilo je tačno operacionalizacija te ideje toga što je tada rečeno. Upravo to. 3 lekara su iz te grupe, a 2 lekara su iz Zrenjanina, dakle, prijatelji, inače lekari u penziji, prijatelji doktora Stevanovića. Ko je gospodin Cimerman, a da nije američki ambasador? Da, to je jedna osoba koja je zajedno sa Tomislavom Stevanovićem zapravo u toj prijavi učestvovala. Dakle, Tomislav Stevanović u svojoj ordinaciji skupljao potpise protiv mene. Koliko to god bizarno zvučalo, a Vladimir Cimerman je njegov saborac bio do skoro, sad vidim da su nešto posvađali, i on je vođa te grupe, Facebook grupe koja se bavi, eto, da kažem, napadima na nas. Inače je čovjek hotelijer po obrazovanju, ali to ne smeta novini Blic da ga naziva doktorom, i to je, dakle, u novinarstvu Srbije, u državi Srbije dozvoljeno. Oni kad pišu ko je podneo prijavu protiv nas, kažu beogradski doktor Vladimir Cimerman. Čovjek je hotelijer, dakle, time se bavi. To što je osuđivan, to je neka druga stvar, ali mislim da nije beznačajno. Jer se on hvalio vezom sa predsjednikom izvršnog saveta Srpske napredne stranke. Da, po internetu imate te njihove screenshotove, mi, eto, neki ljudi prate to što oni pišu. On se hvalio time da se on sa Darkom Glišićem šetao i Kalemegdanom i da oni imaju taj kontakt i dogovor zapravo o čemu se to radi. A mi imamo neke indicije da te dve osobe rade i u Kolubari, dakle, da imaju ugovore sa Kolubarom, iako su, kažem vam, ovaj hotelijer, a ovaj drugi je lekar koji ima svoju privatnu praksu. Pa se pitamo kako je moguće da gospodin radi u Zrenjaninu svaki dan i da radi u Kolubari svaki dan. To je stvar koju ćemo ispitati uskoro. Zar to nije nešto čime bi trebali da se bave mediji, odnosno čime bi možda trebali da se bavi tužiloštvo? Što vi u stvari hoćete da kažete? Da gospodin Tomislav Stevanović ima ordinaciju u Zrenjaninu u kojoj radi svaki dan, je li tako? Tako, on de facto ima. On je privatni lekar, ima ordinaciju u Zrenjaninu, a do nas je došao. Mi ga znamo po javnim istupanjima da je on pedijatar iz Zrenjanina. Jeste, ali mi smo došli u posled ugovora, dakle, sa Kolubarom, gde se on vodi kao njihov radnik koji je na privremenom boravištu u Lazarevcu, dakle, da on zapravo tamo radi. Pa se pitamo gde taj čovek radi, dakle, da li se telepromptuje, što bi rekli naši neki državni funkcioneri, da li radi na dva mesta istovremeno, kako je to moguće? Čemu se tu zapravo radi? I to vam je odgovor na ovo pitanje, da li je to teorija zavere ili je to zapravo sprega vlasti i njih. Jel možete da nam objasnite šta bi mogli da budu botovi? Kako se botovi finansiraju? Iz onoga iskustva koje vi imate, da vam ne sugerišem ja. Da, to je uopšte mesto su postali botovi i cela priča o njima, jer su mnogi ljudi upoznati sa tom vrstom rada, jel? A to je da vas zaposle u državnom preduzeću, a da vi zapravo... Kao što je Kolubara, recimo. Kao što je, recimo, Kolubara, da vi zapravo botujete za vlast, odnosno sprovodite dogovor. Ne idete na posao, možete čak da živite i u drugom gradu. Pa, potreba vam je kompjuter i internet za to, dakle, da vi napadate političke protivnike ili ljude koje se protive koji političkoj agendi koju sprovodi ova vlast. Dakle, i za to dobijate novac, odnosno dobijate platu. To su botovi. Tehnički ja bih mogao da živim, znači, u Valjevu ili u Zrenjaninu, a da se vodim kao zaposlen u Rejku Kolubara, da tamo dobijam platu, da obavljam neki koristan posao za vlast. I ljudi iz Kolubare su mi, dakle, preneli radnici tamo da takvih ljudi nema malo. Dakle, da tamo zapravo ima tih ljudi koji se vode da rade, a da ne rade, a da je njihov posao upravo ovaj progon o kome pričamo, prvenstveno na internetu, ali onda i sudski. Jer pazite, ti ljudi su zaista zaštićeni kao beli medved. I Vladimir Cimerman je na svojim tim Facebook stranicama najstrašnije stvari objavljivao za roditelje
roditelje koji ne vakcinišu decu ili koji se bore za slobodu izbora, da ih treba vezati, da pred njihovim očima treba vakcinisati decu, da su bolesna deca škart koji treba pod mač bato, da nekom detetu treba dati bombu i baciti na naša predavanja. Znači, mi smo zbog svega toga uputili tužilaštvu tužbu, dakle, za tu vrstu pretnje, diskriminacije. Tužilaštvo, ja sam lično podnela, odnosno moj suprug, tužilaštvo je reklo da tu nema nekih osnova, jer on nije rekao da će baciti bombu na mene direktno. Pa zamislite. Jer inače, bacanje bombi u Srbiji je dozvoljeno. Mislim, možda jeste, možda ja nisam upućena. Kaže, nema dokaza da je rekao da će baciti na vas. Da li je rekao da će baciti, da li u šali ili ne, to on treba da kaže na predavanje, odnosno na seminare koje obavlja naše udruženje. Dakle, definitivno jesu a da ne kažem kako se na Facebooku ne može ništa napisati o tim osobama, kako odmah dobijete blok i tako dalje.